Dobar dan, dragi ljudi, dobrodošli u drugu epizodu na našem kanalu. Igramo Minecraft preživljavanje. I hajde da počnemo. Nemoj da mi udaraš ovako kako je. Ljudi izvinite što na onom videu nije bilo snimka kao... Ne, bilo je snimka nego nešto zvuk, ne znam ja. Ili nešto dobro. Kasnije je zvuk. Ne, zvuk je žudio, video je kasnije. U kom ja imam metala, majko, moram se bogati. Da, ajde uzmi napravim, idi preći da padne vjehovati. Idi preći da padne vjehovati, da. Imamo 45 metala. Znam. To sam ja kopao u prošloj epizodi. Rekao sam da nećemo ništa da imam ove epizode, samo sam uzmano ogradio ovo malo i ovo drvo što sam posjekao. I ništa više nismo rekli, sad ćemo u ovoj epizodi da napravimo farmu. Pšenica, svačeg ovca. Šta ćeš napraviš? Po farmu ćemo da pravimo pšenicu, ovca, čega god. Aha, može. Samo ovo da nađemo da pohvatamo sve sad. Imamo neku kost. Imamo neku kost. Ma ne sad, poslije ćemo pa imamo neku kost. Znači da vidim, nemamo. Shit. Nađemo neku skeletonu u pičku mati. Aj sad čekat ćemo da nađemo. Ja zaboravio sam tebe da smanjim na Skype-u. Sad smanjite klip, onda poslije. Koliko drvo, majko moja, pa treba sići posle s ovog drveta. Ja sad ako padnem odavne, ja sam crkva. Totalno. Hoćeš sekiru? Ne, brate... Sekiru? Ne treba mi sekir, imam 2 komada kod sebe. Napravi za sebe, ja napravim mi metalni mač. Je ono svinja tamo, je. Nije ono šagarepu, jaj. Znači napravi metalni mač? Da. I... Moramo da nađemo negdje ovog prije... Zombi villagera. Da nađemo da nam baci šagarepu, ali to ćemo čekati. Pao sam, gotovo. Samo se bolje napadnemo na jednu minutu. Gdje si? Me gore. Mislim silazim sad. Idu kurac. Beži! Beži! Kakvi dijanac, beži s bro. Evo ja imam sekiru. Imam ja sekiru za mjesto. Ja imam metal. Zavula me dupe. Koliko drva u pičku materinu. Gdje si ovo? Među tebe. Drži ovo. Iron sword, yes. I ovo. Jedan. Ne. Ovo drvo nisam sekao usput u pičku materinu. Nervira me ovo drveće, mnogo veliki ovaj bajan. Ajde da sad idemo nađemo da... Vrati mi sekiru. Ovo mi ne treba. Da. Idemo prije da nađemo... I da prije, treba nam... Imamo običnu zemlju negdje. Šta? Imamo običnu zemlju. A ne znam da li može da se sad. Ne, petnica. Rekao, ne znam da li imamo običnu zemlju. A pale mi... Ma ne, sekiru zemlju u gruvaču gruvi. Zemlju i nemam. Daj mi baci još jedan kamen. Šta ti bacim? Kamen, brate, jesi glup? Nemam kamen. Pa nađi u čestu negdje. Čak izađem iz igrice. Jebote kompjuter. Gledaj, nemamo kamena više. Aha, instalirao mi se ovaj. Imaš ti kamen kod sebe? Čekaj.
dupe. Inače, tak smo se vratili iz škola i umorni smo. Ne znam da danas nećemo danas više ništa snimati, imamo, mislim ja imam svašta ručimo, nema ništa pošto odgovara sve. Imam da učim svašta, ja ne znam, on ako bude snimao on će meni poslati pa ću ja uploadovati, pošto mi je net brže od njegovog, pa to. Inače ja ću snimiti tutoriale sad, kad ću snimati to ne znam. Iskreno to ne znam, ja mislim da će u petak jedan da izađe jedan kratak klip za host za Minecraft, ovako besplatan. Ne trebam hamači, ne trebam nešto samo. Sad sam provalio, evo, imamo. Šta imamo? Provalio našu školitu. Da, ja sam tebi ostavio hamat, to sam ti rekao u prošloj epizodi, nego ti nisi uzeo. Počelo da mi sjacka opet, ja strašno. Vidim koliko čankova igram u pičku. Malo sam tako, kako se odmah digo FPS. Nemoj da mi udaraš više, ako ne hranu. Ajde počnemo. Ogradu imam, ovo mi daj. Štikove imam kod sebe, koliko se sećam, da. I kamen. Jedan huv, ne znam što stavim ovako. Ja tamo nijem još ovo meso, dobro što su napravili meso ovako, što se dobio od ovca. Jaj, da imam da ćemo moći mi ovako skine se ovako. Ne znam ako ne bude izašla epizoda, to je vjerojatno zbog škole ili zbog nečega nismo mogli da stignemo, ali uglavnom će izlaziti epizode. Si tu? A opet nisam iskonto da si sam u to. Kako nemamo zemlju? Hladno. Jaaaa, moram zemlju. Ovo je obična zemlja ovdje. Daj Bože da jasno. Brate, znači kako, zašto nismo mogli da igramo parkour zajedno? Ne znam, nisam skonto kako se ubacuje mapa, to moram da skontam. Zato što ja sam ubacio mapu i ništa, bukvalno. Ubacio sam mapu i onda meni startovo novi svijet, ne znam zašto. Ali vidim ako mi sad bolje da završimo s ovim preživljavanjem. Pa tek onda da počnemo parkour. Dobro, bit će nova epizoda. Pa ne znam, u stvari, ajde, čekat ćemo malo dok se ovo. Ajde, može. Snimit ćemo parkour za koji dan, otkud ne. Pa treba, bit će, snimat ćemo, ajde. Šta ovdje? Kako su rekli 4 bloka biš, ali tako, 1, 2, 3, 4, onda ovako, ovdje ćemo da popunimo sa zemljom. Nemoj da me gurbiš da bilo. Ja, aj napravi, idem da spavamo. Što je ne? Sačekat ćemo da se spavne skeletom. Ajde spav! Ne, 2-3 skeletona da se spavno, samo da možemo pšenicu da posadimo. Ajde, imam mač. Ovo, drži ovo. Šta? Napravi, imam hranu tamo. I ovako si mi pojeo svu hranu prvo prošle put. Šta je ono, ja mi ću svinja, bože. Samo nađemo šargarepu, bilo bi super. Ja trčim, ne znam zašto trčim ovoliko. Ajde ja... Pa ti ajde, nema znam što mi ču. Imam kamen kod tebe, Ne vidim nigdje skeleton. Mi ne mora da vidiš. Oni su se još ponovali taki pamet, idu kod.
Ja, leđa me opet bole živote. Inače ne znam da, ali možda ću ja morati slušalice neke da kupim, otkud znam. Ali ja ću morati s USB-om slušalice zato što ja nemam port, imam samo jedan port za zvuk ovako, nemam za mikrofon. Čekaj. Samo se mutuje nasto. Vidite ljudi kakav skej, neka tamo se. Pardon. Jao! Koji smo mi debili, Marko? Koji smo mi debili? Imali smo ovce ovdje odmah pored kuće i mi išli tamo u pičku materinu, koji smo krteni. Znam šta će ovdje da bude, sad će to lepo sve napraviti. Brate, znači sada trčim kod i kad imam hrane, brate, nema bombicu nisam dobro. Joj, ko me udri? Neko me spucu. Ili slinje. Idi ubijam skeletona tamo dok ja jebam. Gde? A to ti ga ispred tebe bio malo. Evo si ćora, ja imam troje, brate. Bacite koske, ne da smarati. Jednog još ja na ugala, ujebotela su precizni. Aaaa, mrzim ovo malo govno. Još me ubiti treba, mamu mu jebenu. Marko, ti meni pomažeš ili mi odmažeš? Aaaa, trči do kurac. Begaj u kući, idemo spavamo. Gdje si ja pet, brate? Trči. Dva srca idu. Leži da spavaš. Leži da spavaš, debilu. Debilčino, leži da spavaš. Ajde bre. Idemo dovoljno kod ti, ajde. Pratite jedan pokušaj. Dolazi, ajde dolazi. Gdje si ja pet, brate? Leži da spavaš. A doj, zombi su budini pa mi ne da. Ajde lezi, klikći nekoliko puta, lešće sigurno. Vidiš. Te, ko je tu mamu, jebem. Ajde lezi sad. Lezi. Ne jedi godno. Suvar u moj kraj, pička u moj. Ja sam fenomenalno kako si ti. Imam dve kosti. Bože moj, oprosti, imaš dve kosti, joj, strašno. Kako može da imaš dve kosti? Moju psa da pripikujem. Jebote pas, nemoj psa, nećemo psa, viš da su glupovi kukurac. Si probao da pripituješ u prošloj epizodi? A da, samo jednu kosku da mi bilo dobro. A, kurac nije bilo dovoljno. Idemo nisam uzao stananje. Tu i davim klikom kako sam glup. Pa zato možda nije ni htjelo da mi radi, ja sam glup. Čas vas upravljam. Desni? Evo me ovdje pravim farmu, dok se ti zajebavaš. Ne može. Gdje su mi sice? A? Aha, ne, osko mene, jer ako ti si uzeo da te zapravo učestimo baci. Otvori! Tako. Pa sam uzeo šutrke. To mi reci, završio mi se ovaj. Šta War Thunder. Znaš. Da, inače snimat ćemo War Thunder, pošto po meni igrica zanimljiva onako područje. Kako sam ovo uradio, Marko, svaka će. Vidim ovdje malo uglja. No, za sada ne treba uglja. Da sam dobio samo 9 komanda. Farmicu sugarcane-a. Treba će nam ovaj sugarcane kad sad. Nemoj nikad ideš, brate, ja ovdje. Kopam.
Ne kopam, ne ubijam. Šta ti kopaš? Šta ti? Šta Kenja? Sam mislim. Šta ubijaš? Svinje. Nemo da ih ubijaš, treba će na svinje da bilo bolest. A skupljam hranu, kom. Pa dobro, imat ćemo hranu za to ako preživeć. Uvao sam ga ispreskao. Ali nikako ne mogu da nađem. Sad ću ja malo da uradim kuću, pošto ovaj samo zna da pravi, brate, i da ne izgleda minus. Ne, zec. Gato, kaže malo gato. Ništa nisam dobio. Pa mali je gato, je. Šta sam teo sad? Znao sam šta sam teo da uradim. Ne, da, ovo treba se popuni. Tako, da, treba sam staklo da ispečem, nadam se nešto tako. 23 komada, treba će još prozor. Ovo svinja, majko. Prozor. Pukla mi sekira, da mi za... Zapniti gdje su te svinje pa da znamo. I ovo na drvetu. Ne, fuck, Creeper mi pukao, ima ga još jedan ovdje. Ma, crkni ko ti jebe, znamo da to treba to. Ko ti jebe, mater, crkni. Ti si tu blizu kuće, vidio. Ja kako se krate beš, a treba 4, mislim. Ne, to... Treba. Domat sam pomislio, neko me zove na telefon. A, nije ovako, koliko treba 6 komanda za. Ovo staklo se pi. Brate, ovoliko svinja, nisam vidio. Ja uzeo da kopam sekirom kamen, brate, jasno. Šta opet tu treba da uđe? A, lagno nisam. Kako ima blokova? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ima, a nije par, nalaz nek stoji. Treba bi da ide na ovu stranu, još jedan par. Evo to nije merdevina će ostavim. Su merdevine kod mene kuracku. Ovo pogubiš se u ovoj kući u pičku. Znači si napravimo veliku kuću, vrati i čak se pogubi, bre. O, biće toga. Biće za 1, 2, 3 epizode. Da skupimo drva. Pa imamo drva, nije stvar drva, nego... Mislim... Ne, ovdje bi prozore da napravimo dalje. To sam završio već, dok ti ubijaš se s creeperima. Sad sam mislio da li da stavimo kao da nam bude stakleni krov, mada glupo bi bilo. Što? Ne. Čekaj. Ćao jebem ga, kumulađe su uvođe. Šta bi? Marko? Oko kad? A? Šta je bilo? Ti neko uleđe u sobu ili? Ne, bilo nešto ko se draži. Pa se mutuješ zbog toga, si lud. Jer ovo server zabava se meni čini. Dobro, Bogove, hvala Bogu. Vidite ovaj host je naznam, ovo je tu čudno. Gde si bio ti sad? Ma, ko zna? Ti vidiš šta si ti, da si ti sjebao celu kuću. A da ide drvo. To se stavlja koji kurac. Ko praviš već tako A kuću. ti si rekao bio da požurim, brate.
Pa da, brate, ti pola si uradio kako treba, pola nisi. Ja, ovo sranje, ko ga napravi? Ja mi da ću ja morati u kreatiju da uzem da porušim cijelu ovu planičku. Jer mi se iskreno ne da raditi sa ovom planičkom. Gle kolika je u pičku. A ovdje ću da pravim stepenice, će tu da idu. Eto što se tiče farma završili smo. Sad ću ja nešto da probam da uradim. Ide u te farme. Ja, kako snimamo se, sjećaš kad smo počeli? Bilo je 3 nešto. Ja, ako je to dobro, Marko, ubi se. Jo, kako smo mi sreću imali danas, to nevjerovatno. Znaš, Marko? Pa za muzičko, brate. Ona da nas je uhvatila, ona bi svima podavala keče, mislim. Znači, mojima što su znali. Ajde, završi to pa razvršao. Ajde, idi napravi stepenicu dok ja ovo završim. Ne, nisam. Ajde, kako misliš stepenicu? Od kamera, drži, evo ti kamera, nemam puno kamera, evo ti drži. Ako ne znam koliko napravi, nije bitno, ne treba vam kamer, toliko mogu koliko kalati. Napravi, probaj od kamene, ako nema od kamene, napravi drvete, imamo dosta drveta. Kako se praviš? Šta kako se praviš? Stepenicu? Ne. A kako ti objasnim sad kako se pravi? Probaj. Ne, kako se ovo zove? Stepenik od kaldrme. A dobro, to je to. Jebote, što će ga staviti na srpski? A, Marko? Šta? Ja na potu koristim pivku za ovu zemlju pičku. Evo, A koliko ima? A, Marko? Idi bre u pičku. meni je pisalo evo stepenik. A? Ja, ti si napravio slabove, Indijana. Ma piše stepeniku. Nema veze, ide. Sad ću ja idem da napravim. Što si ti impet, jel toki da nam stepenicu napraviš? Beži, ne gubi se. Pa sad će da zasadiš ovo. Aha. Šta sad ću zastavim, gdje? Ja idem da spavamo, ne mogu da gledam. Ajde, završit ćeš ovo sreću, a? Ne, ajde sad ću završiti, da ću spavam. Ko je postavio kamen ovdje? Ajde, Marko, idem još malo, ajde, dođi. Već da spavaš, ne gubi. Što si napravio dupe čest? Još malo nema mesta. Si lego? Što si glupav ni stepenice ne da napraviš, a bože. Vidite kako lijepo, i ja radnika imam kod se. Evo malo stepenice. Idem da završim samo ovo i eto, to je to.
sam se sjebao. No, daj mi pivu, nemoj da se budiš. A šta ti to? Pa kao, možda pravit ćemo nešto tamo gore, znam. Idu gore. Kako sam precizan s ovim stepenicama, to naravno. Tako sam precizan da svaku drugu pogrešim. Ne znam da ću, možda nacrtam neki nacrt kako bi izgledalo sve ovo. Ti, to, jesam peder, kako sam nazvao? Mateo! Molim. Mateo! Beži u kurac. Veja! Me bajmo ja imam dva srca, ti me udaraš. Mateo! Šalim se. Ofa! To je to, ajde idemo damo. Malo ću, dakle bi mogli da završimo. Negdje otprilike da se vidi sve, ajde, dakle bi mogli, imamo drvo, ako sam mogli. Stvari znamo dakle sam. Idemo bare na kuću, ali. Idemo na terasu, ajde penj se gore. Ajde, ti završao. Pa ajde ulazi unutra. Ajde. Gdje si? Dođi ovdje ko mene. Ajde, ti pričaš, ajde sad. Ok, ljudi, to je to što se tiče ove epizode. Hvala što ste gledali video i ako vam se sviđa, ostavite like, share, subscribe i svi vidimo sljedećeg. Pozdrav!